Ćao, ćao! Evo nas opet, Novi Start je tu sa najzanimljivijim pričama sa estrade. Nedelju za nama obeležila su dva velika događaja, Bečki Oskar popularnosti i punoletstvo Anastasije Ražnatović. Mi krećemo sa Bečkim Oskarom. Milica Todorović dočekana je u Beču na najsimpatičniji mogući način i to od najmlađih fanova. A onda je Milica izašla na scenu i oduševila sve prisutne. A sada prelazimo na žurku godine. Cecina mezimica imala je mnogo gostiju, a samim tim i mnogo poklona, doduše malo više onih u koverti, ali bilo je i onih gostiju koji su upotrebili svoju maštu i bili veoma kreativni. Pa, pravi sam ja, prava je ona, prava je njena majka s kojom radim već 20 godina, tako da sve mora biti za Anastasiju top. U smislu da puni dete 18 godina, u smislu pozdrav svim hejterima, u smislu da je postaje prava princeza i da će jednog dana naslediti krunu svoje majke. Unutra je slika ovakva. Znači, kada je imala 20 dana, Arkan Ceca i Anastasija došli su u Jagodinu i bili su moji gosti u televiziji. I ja mislim da je ovo najdraži poklon. Znači, pre 18 godina bila je beba, a danas postaje punoletni građanin. Žurka je trajala do kasno u noć, a gosti su između ostalih uveseljavale i Aleksandra Prijović i Vanja Mijatović. Kada smo ih pitali koliko su bakšiš očekivale, uz osmeh su nam odgovorili. Nisam došla ovde večera za pare, došla sam da se lepo poredem i da uživamo svi zajedno. To se uvek očekuje. Imam tremu jer Cece je stvarno moj idol i još jednom ponavljam, velika mi je čast i hvala je. Pevačica Sanja Đorđević na žurku je došla sa svojom ćerkom i prisetila se svog punoletstva. Prilike, sećam se svog, mada je to baš onako davno bilo, ali mislim da se sećam. Sećam se Ivanog 18. rođendana, ali... To isto bilo na veliko? Jeste, bila je jedna velika diskoteka, ona je to poželila, bio je prostor za mlade, bio je prostor za moje goste, tako da je zaista bilo divno. A sada kada je žurka prošla, svi željno iščekujemo Cecine nove pesme. Za sada još niko ne želi detaljno da priča o tome, ali mi smo uspeli da dobijemo bar neke informacije od Damira Handanovića i Marine Tucaković. Super, Marina i ja smo prezadovoljni i Ceca naravno, svi smo pevali prateće i ja, samo Marina Tucaković nije li imao govornu manu? Ne, taman posla. Ne smijem ništa da kažem, majke mi moje, pa reč je reč. Da bude zanimljivo. Ekskluziva na rođendan. Imamo 11 novih pesama, brže gritimo. A nova pesma uskoro nam stiže i od Severine Kojić. Ona se za potrebe novog spota ofarbala u plavo, kao što možete vidjeti. I mene sada zanima kako vam se više dopada, kao brineta ili ovako kao plavuša. Hajde da pogledamo teaser za novu pesmu. Seka Aleksić se nedavno na svom Instagram profilu pohvalila svojim trudničkim stomakom. Obukla je lepu usku crnu haljinu i fotografisala se u svojoj kući. Fanovi su bili oduševljeni i upućivali su i samo reči hvala. Još jedna pevačica se hvalila na Instagramu, ali rečima da je svi zovu seksi mama. Dara Bubamara i njena seksi fotka. I Gigi misli da je seksi. Ona vodi ljubav s kamerom. Bože, ja sam sad vodila ljubav s kamerom prvi put u svom životu. Ja zaista vodim ljubav s kamerom. Znači, zaista se trudim da to radim. Sad te pljujem, ali nema veze.
I za kraj nešto veselo. Da li je Stojna Bela Ciganka dobila konkurenciju? Prosudite sami. Kada čujem da truba zasvira, to je institucija, to je institucija. Da sam ja kriva. Bela Ciganka, tebi biću ja. Bravo! Muzičari i trubači, ton pustite malo jači, ja sam cura neosvojiva. Noću suda da me vadiš, da me čuvaš, da me voliš, noću da me pokazuje svima. Kažu da kameni, ja sam klet, život je samo kratak let. Bilo je to sve za ovo izdanje Starta. Pratite nas i naredne subote, a do tada nam naravno pišite na naš mail tnau@telegraf.rs. Pišite koga biste želeli da vidite u našoj emisiji. I startajte sa nama. Ćao!